9. glavi, tu smo stali prošle nedelje. Samo se podsjetimo šta je bilo prošli put. Prošli put smo videli u 9. glavi obraćenje apostola Pavla. Međutim, još onda se ne zove Pavle, zove se Savle. I videli smo kako je išao u Damask, to je grad u Siriji danas. Tada je bila provincija Rimskog carstva, danas je država. Uglavnom, išao je u Damask da proganja hrišćane, pošto ih je toliko mrzeo, kaže taj prvi stih, da je disao pretnjom i mržnjom protiv njih. Nije mogao da ih podnese, da, ove hrišćane. Ovu grupu ljudi koji su počeli da veruju u Isusa, da je Mesija iz njegovog starog zaveta, on to nije prihvatio, nije verovao i borio se protiv njih, proganjao je, ubijao ih je. I uglavnom, videli smo kako je išao sa dozvolom sveštenika iz Jerusalema u Damask da nađe hrišćane, da ih veže i da ih donese, da im bude suđeno. I vjerojatno ne bi bio dobar kraj tim ljudima. Tako da, s tom vatrom protiv Boga, misleći da služi Boga, ali uglavnom vatrom protiv Boga ide, i na tom putu smo videli kako je nadprirodno susreo Isusa, Bog mu se pojavio. Ovo nije inače priča, znaš, ono kao neko izmislio priču, nego ovo su stvarni istorijski događaj koji su napisani ovde u delima apostolskim, jel da? Istorija od onoga što čitaš u evanđeljima, u Ivanovom, u Lukinom, se nastavlja ti događaj kad Isus bio rođen, jel da, kako je rođen, kako njegova služba bila, kako je umro, uskrsnuo, to se nastavlja opis istorije u delima apostolskim, samo da znaš, ovo je istorija. On je priča. Uglavnom, čovjek je sreo Isusa. Išao je i oslepio. Tri dana je bio slep, kaže Biblija. Bog ga je pauzirao da stane malo i da razmisli šta radi, da razmisli gde mu život ide, da je na dobrom putu. I uglavnom je razumio da nije u dobrom putu, pošto kada mu se pojavi Isus, ko si ti, Gospode? To je bilo pitanje. Ako živiš za Boga i pojavi ti se Bog i ne možeš da prepoznaš da je to Bog, onda si veoma u krivu. Ne? I govorili smo malo o tome prošle nedelje, koliko su mi danas često u krivu, mnogi ljudi koji su toliko radikalni za Boga, ali jednostavno nisu, pošto ne znaju ko je Bog. Poenta je da ga upoznaš, da upoznaš ko je on, njegovo srce, šta voli, šta ne voli, ako mogu da kažem, koju muziku voli, koju ne voli. Normalno, mislim da voli muziku, pošto on izmislio muziku, ali da razumeš kako razmišlja. I onda možda znaš ko je on, i onda ga služiš. A ne, prvo ideš, služiš ga, a nemaš pojma ko je on. Tako da Pavle uopšte nima pojma ko je Bog. Uglavnom, Bog ga susreo, videli smo Ananiju, čovjeka koji je došao do Pavla, molio se za njega i Bog mu vratio vid. I kasnije u tom Damasku vidimo da je Pavle svedočio Jevrejima, do te mere im je govorio o Isusu iz Starog Zaveta, pošto je on je Farizej, on je bio učitelj Izrela, on je znao Stari Zavet u malom prstu, da nisu mogli ništa da mu kažu protiv, nije bilo argumenta, tako da su odlučili da ga ubiju. I molili su da ga spuste kroz prozor, preko zida grada, da bi ostao u životu. Hrišćani su ga mu spasili život. Uglavnom pobegao je, otišao u Jerusalem, kaže Biblija, u Jerusalemu isto je svedočio i helenistički Jevreji su hteli da ga ubiju. I onda crkva odlučila, Pavle, fajrant, znači dosta je bilo, šaljemo te, odveli su ga u Cezareju, koje, to je Luka, poslali su ga brodom u Tarš, on je odatle, u svoje rodno mesto, idi malo odmare, znači Pavle, idi malo, kao izduvaj se, dosta je bilo, gde god ti naziš, napeto je, progonstvo je, idi kući odmare. I uglavnom, danas od 32. stiga ćemo da vidimo Biblija govori o Petru. I nećemo vidjeti dosta jedno vreme o Pavlu. Apostol Pavle je otišao u Tarš i po Bibliji, kada proučavaš, možda sabereš da neki 14 godina ga neće biti na sceni. Ovaj radikalan farizej koji je ubijao hrišćane je postao hrišćanin i sad je on postao, počne da bude žrtva, njega hoće da ubiju i uglavnom su ga poslali, idi malo kući, oladi se. I vidimo da je bio u Taršu, vidimo da je bio u pustinji, u Arabiji, to nam govore Galaćani. Bio u pustinji 14 godina.
I uvek kad dođem do ovog mesta, volim da naglasim malo ovo, pošto naš pustinja je mesto, mi kažemo kako se kalio čelik, jel la? Kako se kali čelik, tako što ga udaraš ili šta god radiš s njim, nisam ono, bravar, ne znam. Ali kako se kali čovek? Čovek se kali u pustinje. Kad si na mestu, kao što je Pavle, jel la? 14 godina nije puno vremena, ako ga uporediš sa životom Mojsijevim. Mojsij je bio 40 godina u pustinji. Šta bi više voleo? 14 godina u pustinji ili 40? Ne bi voleo ni jedno godinu. Voleo bi 40 godina u New York City, na Manhattanu, ili u Grčkoj na moru, ili na planini u Austriji. Ne u pustinji. Nije nam toliko pojenta da je pustinja, ne u smislu geografski. Znaš, nije on otišao u pustinju da jel tamo je i ne znam šta imaš, ono, živiš tako što kopaš rupe i pokušaš da nađeš vodu. Nije u tom smislu, nego život mu je na mestu, se ništa ne dešava, pošto Biblija ne govori da se ništa dešavalo tamo. Nije zapisano, znači ništa se ne dešava. Kao Mojsij kad je bio 40 godina u pustinji, čuo je ovce, kaže Biblija, i ništa se nije dešavalo. Bilo je ono kao isto svaki dan. 14 godina. Možda bude to i duže, možda bude 50 godina, možda bude 60, možda bude ceo život. Ali uglavnom, to je mesto koje je toliko bogato, pošto sledeći put kad ga budemo videli u Bibliji za par nedelja u našem vremenu, u biblijskom vremenu dok proučavamo 14 godina nakon ovog, nakon 31. stiha, Pavle će biti čovek koji će biti u jednom gradu u Antiohiji i bit će učitelj i prorok, kaže Biblija. 14 godina ići će na misionarske putovanja i Bog će da ga koristi, vidimo u ovoj knjizi, da bukvalno napiše 2/3 Novog Zaveta. Jel'a? Da započne puno crkava i da na hiljade ljudi čuju o Isusu. Ko razlika između Pavla pre pustinje i Pavla posle pustinje? Razlika je osobi. Ovo je osoba koja je izgrađena. Trebaš da upoznaš ko je Isus, jel'a? Trebaš da budeš sa njim 14 godina u pustinji, tamo gde se ništa ne dešava, ne ideš da svedočiš i ne ideš da spašavaš i ne ideš da radiš, nego si tamo i ništa ne dešava, upoznaješ njegov glas. Jel'a? Šta on voli, koju muziku voli pod navodnicima, jel'a? Šta je njegova volja? I teško je biti u pustinji, ali to je neophodno. Jel'a? Vidimo u Bibliji dosta ljudi koji su prošli kroz to mesto. Isus je bio u pustinji 40 dana, Mojsije 40 godina, Pavle 14 godina, David 20 godina, dok je bežao od Saula, bio je 20 godina u planinama i bežao je i mislio je da mu se život raspada, la. Kao, Bože, jesi me ostavio, šta se dešava tu, zbog čega? I uglavnom kad se vratio nazad, ja počne da bude kralj. Jako je zanimljivo šta ovako mesto učini od nas. Jel da, vi ste mnogi na tom mestu. Jel da? Na mestu gde je ono, kao pustinja. Nije pustinja pošto si u Subotici, ali prilike jeste. Jel da, ništa se ne dešava, inako je, Bože, šta je smisao? Šta je smisao tome da idem i vratim se i levo, ništa ne dešava. Ali to je vreme gde se čovek kali. To je vreme gde naučimo da slušamo šta Bog govori. Pošto mi, ja mislim da svako ovde ovo večer imam problem da sluša, ne? Mislim, svi imamo problem da što nam Bog dao dvoje ušiju, a jedne usta, pošto treba bolje da slušamo. Razumeš? Možda treba da nam da pet ušiju. Nekom nije to dosta. Mislim, meni bi trebalo više, ali da naučim da slušam šta Bog govori, jel, šta je njegova volja, jel, šta nije njegova volja, da upoznam bolje njegovo srce. Kako je bitno, jel, kako je bitno za tebe. Tako da ako si na mestu gde je tako, pustinja, na neki način nek ti bude uteha da Bog čini od tebe osobu koja će da ga upozna još bolje, da upozna njegovo srce. Ako ne razumeš čemu pričam, onda pripremi se, pošto kao hrišćanin svako će proći kroz to mesto i neophodno našem životu, da smiriš tvoje doživljaje i da se smiriš pred njim i da naučiš ko je on, da naučimo ko je Isus. Koliko znaš Isusa, koliko ga poznaješ?
Ili kada kažem Isus, to ti nešto koje sam rekao, znaš, koje sam rekao Spock. Spock iz Star Wars, Star Trek. On je sa ušima, razumeš, neki vulkanac, razumeš, kao, to ne postoji, to je izmišljen karakter. Kad kažem Isus i Spock, pa to je isto, pošto nijedno drugo mi nije jasno. Sve je to neka naučna fantastika. Spock možda bude naučan, pošto jeste, ali Isus nije. Isus je realna osoba koja radi, ko radi u našim životima, govori tebi, možeš da čuješ, da se naštimaš. I često je neophodno da, znači, često kod aparata, kao radio aparat, ili bilo koja tehnika, da bi radilo bolje, treba se demagnetizuje. Znači, ako imaš puno, ako je puno, ne na magnetizano, nego ima puno jednog od tih, nije bitno sad detalje, ono, nije stvarno bitno. Bitno je da nekada mi je neophodno da odemo i da se isprazniš, razumiješ, da se isprazniš od sebe, da se demagnetizuješ, da možeš bolje da uhvatiš tu stanicu šta Bog govori, da nađeš frekvenciju, da li si danšao, da li čuješ njegov glas. Tako da, pustinja jeste blagoslov. Teško je mesto, neophodno je mesto, ali naš mesto gde se kalimo, gde se jačamo. Tako da Pavle je tamo i sad ga nema. Ali, 32. stih, dogodi se kad Petar, sada gledamo Petra i gledat ćemo, proučavat ćemo Petru par nedelja, ponovo. Petar, zadnji put smo ga videli, jel da, on je u Jerusalemu, tamo je među apostolima, zadnji put smo ga videli kako je išao u Samariju, da vidi službu koja se dešava tamo, putuje, ali jeste, on je u Jerusalemu, i kaže, Petar obilažaše sve. Znači, ponovo obilazi crkve koje su blizu, da ohrabruje, la, pošto evanđelje počeo da se širi van Jerusalema, i kaže da dođe i ka svetima koji življah u Lidi. Lida, to je jedno mesto koje je 20 km daleko od Jerusalema, prema Mediteranskom moru, nije nam bitno, ali blizu mesto. Malo mesto, tako da Petar je otišao tamo, i kaže, nađe tamo jednog čoveka po imenu Eneju, koji već 8 godina ležaše na odru, jer beše uzet. Znači, u tom gradu ima hrišćana, tu već je evanđelje došlo, i u tom gradu je našao čovjeka koji je bolestan, njega traže, verovatno, kao da nađe, verovatno bilo više bolesnih, ali nekako ga Bog doveo do njega, jel? Neki Eneja. 8 godina već ćemo da uzet, ne može da hoda. Mislim, strašno, da. Strašno, teško. I kaže, 35. stih, i reče mu Petar, Eneja, isceljujete Isus Hrist. Ustani i prostri sam sebi. I odmah ustao. I videše ga svi koji življahu u Lidi i u Saroni, to je mesto koje je blizu Lide, kao Subotica, nešto. Nije Čantar, bliže od Čantar. Palić, to, Subotica, Palić. Ali Palić je Subotica, kao neće da kažem da Palić je drugi grad. Ali kao Subotica, Palić. Znači, vidjeli su ga svi koji su u Lidi i svi koji su u Saroni i obratiše se ka Gospodinu. Vidjeli su ovo čudo. Vidjeli su što je Bog uradio. I paži, ne kaže da su se obratili ka Petru. Nisu rekli, Petre, pa ti si neverovatan, ti si čarobnjak iz Oza. Kako si napravio ovo čudo, napiši nam recept, ti si sada naš guru. Ne, ne kaže Biblija, obratili su se ka Gospodinu. Znači, videli su čudo, sigurno mi je Petar govorio onda, i počeli su da veruju ko je Isus. Isus može da izleči, ne mora, može da izleči, vidimo da često je Isus izlečio, u Novom Zavetu vidimo da je koristio učenike, danas isto često Bog može da izleči, ne mora, ali uglavnom, kako mi je zanimljivo, ovo čudo nije bilo kao zato što da imamo službu isceljenja, zbog toga što je dosadno hrišćanima i treba im show program hrišćanski, nego da bi ljudi došli do Isusa. To je poenta bila ovoga. Često vidimo i u Novom Zavetu, Isus kaže, ova bolest nije, niko nije kriv zbog ove bolesti, nego se ova bolest desila da bi se Bog proslavio. Jel'a? Mi ne razumemo potpuno te stvari, što ne znamo što se dešava s druge strane, ali
Bog dopušta ovo da bi nekada kroz to što neko isceljen, ljudi su protrešeni. Kroz bolest smo protrešeni, ne? Kao bolest, doktor kaže, izvini, kao, ćao. Kao ne. Mislim, to je deo, to je težak deo života, znaš. I uglavnom, Isus može da isceli, ne mora da isceli, ali uglavnom, poenta je kad uradi to, nije zbog show programa, nego da bi ljudi došli do njega. Znaš, da bi protreso života, da ljudi razmišljaju, postoji nešto van ovoga. Znaš, nije, postoji nešto van toga da se rodimo, odrastemo, živimo, razbolimo se i umremo. Nego postoji nešto što je izvan svega ovoga i ne mora da bude taj proces. Bog može da se umeša u ovo, da pauzira taj proces i da kaže, jel da, hoću da izlečim ovu osobu. I onda svi počnu da veruju. Šta možeš da kažeš protiv čuda? Da Bog uradi ovako nešto. Jel da, tako da zanimljivo je, Petar ne uzima slavu za sebe, nego uperuje ka Bogu. E sada Petar je tu, idemo dalje. Kaže, a u Jopi, to je 36. stih, beše jedna učenica po imenu Tabita, koja znači, kada prevedeš sa aramejskog Tabita na srpski, srna. To je ime, srna. I ona beše puna dobrih dela i milostinje što činjaše. Ona beše, jel da govori u prošlom vremenu, vidjet ćemo da je umrla, ali Jopa. Jopa je isto blizu Lide, to je bukvalno danas tamo gde je Tel Aviv, pored Tel Avive, kao Suvica Palić, znači na moru je, Jopa, Jafa, Jafa Keks, samo da znaš. Jafa Keks dobije ime od Jope, pošto originalno su te naranđe, nešto su pravili od tih naranđi, šta god, iz Izrela, tako je to mesto Izrela. Tako je, na to mesto koje je blizu mesta gde se nalazi Petar i gde se desilo ovo čudo, bila je jedna Tabita, ili srna, koja je činila puno dobrih dela, milostinje, znači ljudima je pomagala milostinju, znači davala je. Imala je taj, to srce davanja. To jeste dar jedan, sve kako proučavamo dela apostolska, bitno je da naglasim, da imaš to srce koje daje, to je poseban dar. Znaš, ima posebnih ljudi koji imaju taj dar, jednostavno da daju. I spremni su da daju. Ako imaju jednu majicu, daće jednu. Ja sam imao druga koja je bukvalno, ne znam šta je bilo, ali mi je dao jednu majicu koju ima. Ja radim što, on je otišao kući go, i ja radim što, ne mogu da primi ovu majicu, moraš. Znači, primi ovu majicu. Radim što, kao je smirio dobro, nije tako strašan život, mislim, ne, uzmi, tip je otišao bez majice kući. Radim što, nije normalan. Ali normalan je, pošto ima to srce da da. Znači, to su nevjerovatni ljudi, taj nevjerovatan dar. Ako imaš taj dar da daješ, na šta ti si blagoslovena osoba. Ova žena je davala milostinju, pravila je stvari, vidjet ćemo kasnije, i kaže, dogodi se u te dane da se ona razboli i umre. Isto, to je tako stvari funkcionišu na zemlji, ne? Nije da se razbolimo i onda smo sve zdravi, zdravi i sve smo mlađi, mlađi, pametni, pametni, sposobni, sposobni, nego je nažalost suprotno. Jel'a? To je ono što Biblija kaže, greh je uradio. Kad je Bog stvorio sve, bilo je savršeno, ali kad se greh umešao u naše gene, počeli smo da propadamo. I sve je gore i gore, jel'a? Ali to je sad deo života, nažalost, smrt. Tako da, to joj se desilo, razbolila se, i ko zna šta tu, ne znam detalje. I kaže, dogodi se u te dane, a on je okupaše i metnuše u gornju sobu. Znači, pripremili su je za sahranu. I kaže, budući da je Lida blizu Jope, onda učiniše učenici, čuvši da je Petar u njoj, poslaše dva čoveka moleći ga da ne poželi truda doći do njih. Znači, čuli su da je Petar blizu njih i rekli su, e Petre, dođi, ima, tu se nešto dešava, dođi da nas ohrabriš ili šta god. Ne znamo, nisu mu rekli zbog čega, ali vidimo da Petar ustavši, 39. stih, otide sa njima i kad dođe, izvedoše ga u gornju sobu i skupiše se oko njega sve udovice plačući i pokazujući suknje i haljine što je radila srna dok je bila s njima. Znači, plakanje. Kako da ne? Plakanje, suze, i pokazuju Petru, pogledaj šta je ova radila, pogledaj kako je talentovana,
pogled suknje koje je pravila, vi koji znate da šijete, razumete bolje tu dimenziju, ja ne razumijem kako izgleda praviti suknje, ali jela, pogled kako je, pogled od cveće, pogled kako je to sve naš, kako je to savršeno, koji je dizajn, kako je imala dar, to kako je spojila boje i sad je više nema, jela, ko će da pravi to, fali nam, suze, plakanje, ja ne znam kako, u Bibliji nigde ne vidim, kad je neko, neki pastor umro, da su plakali ovako, ne, obično kad pastor umre, kao, hvala Bogu, znaš, hvala Bogu, ili neki učitelj, znaš, kao, hvala Bogu, čak se neki raduju, pošto, glavnom, meni govori puno ovaj stih, koliko praktični darovi, kada nisu više prisutni, koliko ljudi, koliko to fali ljudima, koliko im fali osoba, ali, razumeš, ova osoba je to, ova ta bita u njoj je uštepano to da daje, jel da? Da bude osoba koja je puna milosti, koja blagoslije druge i sve ono kada nema tih ljudi, onako, a kako ti fale ti ljudi, jel da? Onako, fale ti, pošto znaš da su, kakvi su. Ja sam se baš sreo neki dan s nekim, jednim dečkom koji predolazi ovde i već godinama nije ovde, ponekad dođe, ali jednostavno ne. I u kraju mišlja, kao pitan ga šta je problem, kao ajde rešit ćemo, znači kao šta. I uglavnom, kažem mu iskreno, znaš da mi fališ. I u kraju mišlja, znači bukvalno, često takve osobe, kao da mislim, ima neka sebičnost, kao ne dolazi zbog toga što, ne znam šta se desilo, ali stvarno, zajedništvu fali ta osoba. Mi nismo ni svesni, ali kad Bog blagoslovi, daje te darove i daje svakome dar, govorit ćemo malo o tome, ovaj poseban dar koji ona ima, kako fale ti ljudi, jel da? Kako treba ono, i svaki dar je bitan. Pazi, ovo nije, znači ova žena, ta bita, nije imala dar koji je bio toliko jako viđen. Jeste zbog tih stvari što radila, ali ne toliko jako, nije tamo u prvim redovima, nije kao Petar, jel da? Nije Petar je u svakoj supi bio kašika. Gde god počne crkva, on se pojavi tamo da ohrabri, naš piše poslanici, nije kao Pavle, koji je bukvalno bio, znači, svugde odjednom, ono, mogu da se pocepa na delove, već kako mi izgleda. Nevjerojatna osoba. Ne, ovo je nešto u pozadini, ali blagosilja. Jel da? Koji dar? Koliko je bitno da razumeš? Svaki dar je bitan. Ne znam koji Bog tebi daje dar. Ti si osoba i Bog ti je dao nešto posebno. Ti si posebna osoba, imaš dar, duhovan dar, jel da? I ti znaš, možda još ne znaš šta je, ali Bog će da ti, znaš, ukapirat ćeš za šta te je stvorio. Jel da? Često govorim, koristim taj primer, da smo mi kao alati. Kad imaš jednog majstora, ima puno alata u svom arsenalu majstora. Jel da? Otvori onu kutiju, jednom su imali majstora i otvori kutiju, razumiješ, i gledam kao radim, što je, koji je džumbus, koliko stvari tu ima. I na kraju, moj pas mu je ukrao nešto. Nismo ni znali, odnovo, ne. Kao ramišan, imam, dobro, super. Ali ovo je, ne sam ja ukrao, znači, pošto mu nisam vratio, teoretski. Ali, puno alata, mi smo alati. Naš Bog hoće da radi kroz tebe u ovom svetu i stvorio te na poseban način, dao ti posebne talente, jel da? I svakome je dao posebne stvari i svaki dar je bitan. Znaš, možda imaš dar koji je pred ljudima, moli se i stupi onda, razumiješ, što radiš nazad? Možda imaš dar koji je u pozadini, onda budi u pozadini, ne gure se naprijed, jel da? Budi ono što jesi, zato što fališ, jel da, fališ. Kao zašto da ne? Fali, uvek, jel da, u Korinćanima, prvim Korinćanima u 12. glavi, kući pogled, neću da čitamo sve, ali apostol Pavle govori Korinćanima, kaže da u Hristovom telu crkva je simbolično telo Hristova. Kao što ti imaš tvoje telo, imaš glavu, imaš vrat, uši, ruke, noge. To je simbolična crkva. Isus je glava. Ne vjerujem da je to stvarno tako. Bilo bi zanimljivo, ali i svako od nas je jedan deo tela. I onda kaže Pavle, ne može ruka da kaže nozi, e, ti nisi bitna, ja sam bitan, ja sam ruka. Ja češem uvo glavi.
a ti si noga tamo dole, razumeš, smrdljiva, čarape nosiš i kao, fuj, ne može. Zašto da nema noge, onda šta će da radi ruka? Džabe češe uši ako je glava na zemlji, jel da? Svi smo bitni, ili šta? I onda Pavle govori tamo kasnije da mi često naglašamo delove tela koje nisu toliko bitni. Meni je zanimljivo da mi živimo u vremenu gde je najbitniji deo tela kosa. To nije malo čudno. Znaš da kosa je najnebitniji deo tela. Kao dobro da imam kosu, sve manje i manje, ali to mi je bitno. Pa onda ne znam, ovakve šampone, onako, pa ne znam šta da izmislim. Radije bi menjao zdraviju jetru da imam, nego da imam kosu ko Leonardo DiCaprio, ne znam, neki glumac, nisam, ne znam da vam dobro, neki glumac, razumeš? Da imam za zdravu jetru, ali otkud znam nešto, ali šta jetra, pa to se ne vidi, to je koliko je bitno. Imam lepu kosu, ali kao izvini, ona, treba mi, razumeš, ne funkcioniš ili nešto. Ne, bitan si. U Hristovom telu svako je bitan. Bog je stvorio nas, jel da, i On nam govori šta da radimo i idemo tako kao crkva. Tako da dogovorimo o darovima i dok vidimo kako je, kako fali ova osoba. Fali kao i osoba, normalno li. Jel da, ti imaš dar, naš, koristi ga. Budi to što jesi. I kaže, 40. stih, Petar, izgnavši sve napolje, kleče na kolena, znači istraje sve iz te sobe, kao napolje, kleče na kolena i pomoli se Bogu i okrenuši se ka telu, reče, Tabito, ustani. Ne, Petar, to ne radiš. Kaže, osobi koja je umrla, ustani. I kaže, Tabita otvori oči svoje i videvši Petra sede. Kao, čekaj, pa umrla je, ne? Šta se igramo ovde? Kao sad se zezamo sa svojim stvarima. Ovo je ozbiljna stvar. Mislim, ne znam šta je bizarni kraj, misliš. Razumeš? Činjenica života da se raspadamo i umiremo ili ovako nešto sad neko dođe i da pokvari ovu tradiciju, razumeš? Pošto ovo je čudno. Osoba ustaje i počne da živi. Mislim, šta to znači? Kao umrla je, pa gde je bila umeđu vremena? Šta se dešavalo umeđu vremena? Jel da? I kaže, Petar, to je 41. stih, pa pruživši ruku, podiže je i dozvavši svete i udovice pokaze živu. I ovo se razglazi po svoj Jopi i mnogi verovaše gospodina. I dogodi se da on osta mnogo dana u Jopi u nekoga Šimuna Kožara. Znači, Pavle, Petar je ostao u ovom gradu jedno vreme, ali za par minuta je završeno. Danas je kraći čas zbog krštenja. Znači, kako je meni ovo neverovatno? Ali pazi, ovo nam ponovo govori nešto. Nije sve što postoji ovo što vidiš. I nije sve kako mislimo da mora da bude. Rodim se, jel da, starim, razbolim se, ili šta god da bude, možda i ranije, i umreš. Nego, ovo je činjenica da postoji nešto drugo. Kaže da su svi u Jopi čuli evanđelje i da su počeli da veruju Isusa zbog ovog događaja. Zbog čega? Zato što je ovo svedočanstvo. Pazi, gde je bila ona u međuvremenu? Razumeš? Čitat ćemo knjige i knjige znaju da nam objasne, međutim, Biblija nam ne kaže, tako da ne treba tu nešto. Ali činjenica je ovo. Ona jeste napustila telo i posle se vratila. Činjenica je to da kada umreš, nisi, nije kraj. Razumeš? Nije kraj to da ti prestane srce i, razumeš, doktori kažu, izvinite, to je to. Nego ti dalje živiš i Bog je vratio ovu osobu i obnovio je telo, popravio je šta god je bilo slomljeno u tom telu i ona je počela ponovo da žive. Da meni ovo neko uradi, ja mislim, prvo je bilo da udarim šamačinu Petru. Kao, šta? Kao, pre sekunde sam gledao Isusa, bio sam u nebu i van vremena i gledao sam zvezde sa druge strane. I sada gledam tebe, razumiješ, i ponovo mi smrdi znoj, i razumiješ, i ponovo moram da jedem, i ponovo ću da se razbolim, i ponovo ću da umrem. Kao, ko se molio za mene, razumiješ? Mislim, nevjerovatan događaj. Ali, stvarno,
kad ovako nešto vidiš, onda kapiraš da u istoriji se, u Bibliji se dešavalo dosta ovakvih događaja. U Starom Zavetu imamo par primjera da je Bog uskrsnuo nekoga. Kad Isus umro na krstu, kaže Biblija da je gomila ljudi ustalo iz grobova. Činjenice nije sve što je ovo oko nas. Znaš, ovo je samo jedno mesto, tranzit jedan. Tu se rodimo, biramo da li hoćemo da verujemo Isusa ili nećemo i onda idemo na večnu destinaciju. Da budemo sa Bogom ili da budemo bez Boga. Mesto gde je Bog, Biblija naziva raj. Mesto gde Bog nije, Biblija naziva paklom. To je mesto gde je tamo i škrg od zuba, kaže Biblija, i tamo završava osoba koja ne veruje u Boga, ne želi da živi s njim. Ali Bog ne želi nikoga da nasili prisilno da te natra da veruješ. Jel'a? E, zbog toga smo tu na zemlji. Dao nam je slobodnu volju i ti tvojom slobodnom voljom biraš da li hoćeš njega ili nećeš. Da li hoćeš da veruješ u Isusa ili nećeš. Ako veruješ u Isusa, Bog ti oprašta grehe i kad napustiš ovo telo, bit ćeš sa njim večno. Ako ne veruješ u njega, ne želiš da veruješ, zbog čega bi te Bog prisilio da budeš onda u raju sa njim večno? Jer nećeš. To je tvoja slobodna volja. Jel'a? I onda završiš u paklu večno. Kaže Biblija, tamo je mučenje. I ne treba ti to, ne? Tu na zemlji je nekad mučenje. Mogu da mislim šta će da bude na mestu koje je stvoreno za to. Za one koji neće Boga i protiv svog stvoritelja su. Uglavnom da stanemo ovde, ako ne vreš još u Isusa, znaš, eto hrabrem, pozovi ga u život, znaš, počne da veruješ danas u njega, znaš, daj mu tvoju dušu, da kad dođe do tog loma fizičkog, kad se završi put na ovoj zemlji, da budeš sa njim večno, jel'a? Nema drugoga, nema druge, ima puno priče, ali nema drugih činjenica, jel da u Isusu je spasenje, on te voli, umre na krstu za tvoje grehe. Tako da staćemo ovde za ovo večer, Bože. Ajde se molimo prvo. I Bože, stvarno hvala ti na tvoju reč, Bože, što stvarno iz večnosti si nam dao tvoju reč, da nam obasjaš stazu, da razumemo šta se dešava, i stvarno da naša vera bude ojačana. Da verujemo Isuse. Hvala ti što si umro za naše grehe. Hvala ti što smo tvoji kad verujemo. I hvala ti, Bože, što nas koristiš, što si nam dao darove, da budemo ohrabreni jedan drugome, da crkva ide, da idemo prema tebi, da te volimo, da te poznajemo i da svetlimo u životima drugih i u životu ovog grada. I hvala ti, Isuse. I samo te molimo sad za ovo vreme, krštenja koja je ispred nas, Bože, hvala ti na ovom blagoslovu, Bože, i molim te blagoslovi svaku osobu koja će se krstiti i naše zajedništvo posle ovde, ovo večer. I u tvoje ime, Isuse. Amen.